Lider ekološkog ustanka Aleksandar Jovanović Ćuta izjavio je da postoji dokument koji je prema njegovim tvrdnjama 2022. godine potpisao ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić sa američkim offshore kompanijama kojima se u zakup daje kompleks zgrada generalštaba u Kneza Miloša. Ekološki ustanak je pokrenuo peticiju u kojom se zahteva da se prostor generalštaba pretvori u memorijalni kompleks posvećen žrtvama NATO agresije. Ministar Vesić odgovara da vlast više ne želi da čeka da nešto bude učinjeno sa, kako je rekao, ruglom od te zgrade. Vlada Republike Srbije ovlastila je osobu sa fotografije da je zastupa u pregovorima sa nečim što oni zovu revitalizacija i razvoj kompleksa zgrada generalštaba. Osoba sa slike je 1. decembra 2022. godine na osnovu ovlašćenja potpisala memorandum sa offshore kompanijom Kušner, koja, kako oni navode, predstavlja renomiranog partnera, da bi se na ovom prostoru gradilo, pretpostavljamo, Beograd na vodi 2, jer Goran Vesić ništa drugo ne zna ni da radi nego da poklanja tuđu zemlju. Dakle, kako ovde stoji, ovaj čitav prostor ovog kompleksa treba da se pokloni za početak, da u zakup dvema stranim kompanijama, offshore firmama iz Amerike, da bi se na ovom prostoru kasnije gradili stambeni objekti. Ono što želim na kraju da kažem, 25 godina stoje tamo ruševine. 25 godina niko se nije setio, a mnoge vlade su pokušavale da probaju da te ruševine uklone ili da ih obnove ili da u svakom slučaju urade nešto da se da tamo više ne stoji to ruglo i sećanje na agresiju i bombardovanje koje se dogodilo 99. godine. Vlada Srbije, čiji sam ja član, nema nameru da čeka još 25 godina da tamo stoje ruševine. Prema tome, ja molim sve koji imaju konkretne predloge i koji mogu da dovede investitore da pričamo o tome tako i da svako ko misli da može da dovede investitora koji bi eventualno bio spreman da uloži novac u tu lokaciju i dobrodošao na razgovore u vladi Srbije. A nemojmo da pričamo prazne priče tuđim parama i da tražimo da se nešto uradi, a da to plati država i svi građani, kao što čujem različite predloge. O prošlosti, sadašnjosti i sudbini kompleksa zgrada generalštaba razgovaram sa Katarinom Maksimov iz Društva konzervatora Srbije i Petrom Boškovićem, bivšim načelnikom Uprave za odnose sa javnošću Vojske Srbije. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Goruća tema i, mislim, slušamo sada šta Goran Vesić govori i da li je to zaista ruglo i da li je zaista hitno da se to rešava. Kako komentarišete? Evo, gospodine Boškoviću, počela bih sa vama. Pa znate šta, gospodin Vesić je neverovatan. Prvo, u svakoj rečenici govori pogrešno. Znači, pre svega nije 25 godina ukoliko je on na vlasti poslednjih 12. Znači, to je prva stvar. Druga stvar, znate, oni nekako po defaultu zamenjuju teze. Generalštab i stara zgrada generalštaba su na dve parcele koje su izuzetne lokacije, ali su i kulturna dobra. Pre svega, vratit ću se na prvu i osnovu, a to je stara zgrada generalštaba. Sad kad bi nekog Beograđanina pitali gde je Kamena palata, gde je Bergmanova palata, ne bi znali uopšte šta je to. A to je zgrada starog generalštaba koja je 1937. godine proglašena za najlepšom zgradom grada Beograda, jednom od najlepših u Evropi. Ta ista zgrada je 1984. proglašena za kulturno dobro. 2000-te imamo bombardovanje i imamo rušenje generalštaba, novog generalštaba koji je čuveni arhitekta Dobrović projektovao i koji je takođe bio predratni arhitekta i koji je čak za jednu terazijski plato, to Beograđani znaju, dobio nagradu, ali mu je ovo prva zgrada koju je on uradio i koja je doživela i ona je, naravno, motiv Sutjeske. 2000-te znamo šta se desilo, bombardovanje. 2001. godine, zahvaljujući upravo vašim kolegama, moja malenkost, koja je bila glavni odgovorni urednik novinsko-izdavačkog centra Vojska,
izdaje knjigu o Dobroviću i o staroj, odnosno novoj zgradi generalštaba. Zbog čega? Jer nam je ideja bila upravo da to zaštitimo kao kulturno dobro. I 4 godine nakon toga, zahvaljujući svemu ostalog i toj knjizi, proglašava se i druga zgrada generalštaba, to jest novog, kao kulturno dobro. I, prema hajde, tome, sada, ove... Ovi detalji, a možemo još o tome šta naravno, se sve umeđu vremenu... Na njihovu žalost dugo pamtim. Nastavljamo, nadovezujemo se na to da je zgrada kulturno dobro. Šta to znači, gospođo Maksimov, sa ovom procedurom neki kažu poklanjanja, drugi kažu prodaje generalštaba. Šta to znači? Kako bi procedura, eventualna procedura prodaje, mogla i trebalo da izgleda u ovom slučaju? Pa vidite, kako bih vam rekla, kada je nešto kulturno dobro, utvrđeno kulturno dobro, ono pre svega mora da se shvati kao vrlo značajno za jednu državu. Ne bi jedna vlada Republike Srbije ga proglasila za kulturno dobro, da ne smatra da je vredno. Mislim, o vrednostima je ovaj moj sagovornik možda čak već i dosta toga rekao, mogla bi ih i ja da dodam. Ali šta se, kada se radi o prodaji, jedna stvar je da kada su kulturna dobra u privatnoj svojini, onda postoji neka zakonska regulativa koja kaže da ko želi da proda kulturno dobro u privatnoj svojini, postoji pravo preče kupovine gde država može da otkupi. Kada se radi o javnoj svojini, postoji zakon o javnoj svojini koji reguliše te stvari i to je jedno, donet je skoro, ne znam da li je novi zakon ili su neke izmene i dopune, malo nedorečeno u ovim stvarima. Da li će se kulturno dobro pokloniti ili će se kulturno dobro prodati? Zapravo za službu zaštite i za onog ko treba da vodi računa da se to kulturno dobro očuva, nije toliko bitno. Tako da ja dakle ne bih ulazila u to, postoje posebne procedure, posebni podzakonski akti i sve to negde reguliše tu čitavu stvar. Ono što je najbitnije je da za jedno kulturno dobro, za jedan objekat, za jednu ruralnu ili urbanu celinu ili neko znamenito mesto gde se desila neki istorijski događaj ili arheološke lokalitete, da onaj ko je korisnik, onaj ko je vlasnik, se stara na najbolji mogući način i da koristi, odnosno da poštuje utvrđene mere zaštite koje su u odluci kada je to kulturno dobro utvrđeno. Ja bih još samo dodala jednu jako važnu stvar vezano za generalštab, da je 2020. na svu tu zaštitu ova dva generalštaba, starog i novog, utvrđena je prostorna kulturno-istorijska celina uz ulicu Kneza Miloša, gde se još posebno taksativno navode svi objekti, tamo ima mnogo spomenika kulture posebno utvrđenih i taj nekako kompleks generalštaba se zapravo u toj karti kada vi gledate nalazi u samom središtu. I sad ja dok vas slušam zamišljam dva administrativna katanca na ta dva dokumenta, da tako kažemo. Šta je potrebno da se taj katanac otključa? Pa znate šta? Da li je dovoljno, izvinjavam se, da li je dovoljno da sada vlada dođe i kaže nama je to ruglo, nama je to ružno, nama to narušava istu tu celinu koju znamo kako je počelo od Savskog trga, pa se evo kreće na gore. Hoće to biti taj Beograd na vodi dva, kako kaže Ćuta? Šta se tu dešava? Pa ja ne bih ulazio u te detalje, ali bih ulazio u neke druge. Pazite, vi samo preko puta te zgrade imate zgradu predsedništva koja je srušena bila i koja je rekonstruisana. Ispod nje, u Nemanjinoj broj 9, koja je pripadala vojsci takođe, za koje je vojska navodno trebala da dobije. Govorim ovo namerno, zato što je gospodin Dinkić svojevremeno za tu zgradu potpisao ugovor sa vojskom za 800 stanova. Ta zgrada je takođe bila srušena u bombardovanju i vraćena. Zbog čega generalštab nije vraćen u prvobitno stanje, a svedoci smo kako se milioni i da ne kažem milijarde evra troše na angro za budalaštine, takođe gospodina Vesića. Zašto oni to nisu uradili u poslednjih 12 godina, treba njih pitati. Ali ću vam takođe reći još jedan detalj, a to je 2005. i 2006. godine nakon proglašenja za kulturnim dobrom, bilo je rečeno da se ono rekonstruiše, znači naravno da ide na tender o rekonstrukciji i tako dalje, da je moguće promeniti namenu, znači da ne bude generalštab, nego da bude poslovni prostor i tako dalje, a da za uzvrat investitor napravi na Banjičkom visu gde je BIA i VMA, napravi novi generalštab, što je imalo logike.
Nakon toga se pojavljuje prvi put negde 2013. se pojavljuje gospodin Trump, koji je takođe pod istim uslovima, napominjem, imao zadatak da vrati u prvobitno stanje i sve namena da se promeni, jel? Namena može biti poslovni prostor, može biti šta god da god, ali da se da zgrade iz cela ta kultur, taj kulturni kvart i istorijski kvart Beograda ostane. Tamo nemate ni jednu zgradu, pogotovo u Kneza Miloša, gde koja je nakon drugog, malo ih je koji su nakon drugog svetskog rata. Tu su vam sve kuće Bajlonija takođe i da ne, Vajferta i, ovaj, i drugih velikana Beograda. Prema tome, ovo je jedna potpuno za mene nebuloza i potpuno jedno ponovno spinovanje i naravno kao i Expo, kao i cirkus sa železničkom stanicom i tako dalje i tako dalje, da ne govorim o drugim detaljima njihovog bahatog arhitektonskog ponašanja. Kada kažete da je zaštićena i prostorna celina i onda vidimo da su tu uglavnom državne institucije, a čitamo, čujemo gospodina Jovanovića koji kaže da je to Beograd na vodi 2, ali čitamo i da postoji mogućnost da tu bude i luksuzni hotel, a vidimo, znamo da je to mesto gde su ljudi stradali, a znamo da hoteli sadrže i neke zabavne programe, spa centri i tako dalje. Da li je to adekvatno mesto za takav jedan objekat, da li to može da se spreči ukoliko država završi ovaj plan, prodatu lokaciju, kako reagovati? Ja bih prvo prokomentarisala da znate da jedna od osnovnih karakteristika zašto je to prostorna kulturna istorijska celina, zato što je Miloš Obrenović u to vreme u okviru te ulice, odnosno u tom potezu, zapravo predvideo da se tu nađu objekti od javnog značaja, što se i dan danas dešava. Da li može da se spreči da generalštab bude hotel u načelu? Možda i ne može da se spreče, ali pre bilo kakve obnove i promene namene tako vrlo, vrlo značajnog i izuzetno bitnog objekta, ne samo za Beograd, nego i za prostor cele Jugoslavije, mislim da je bilo potrebno napraviti neku pre svega stručnu raspravu, a nakon toga zašto ne i neku javnu raspravu. Po meni, taj objekat prvo i pre svega mora da se rekonstruiše, sanira i obnovi. Pardon, da li može da se rekonstruiše ili mora da se ruši? U kakvom je stanju? Ja koliko sam shvatila, on je u prethodnih, recimo, 2015. i 2018. dosta toga je sanirano, odnosno uklonjeni su oni delovi objekta koji su zaista bili opasni i oni koji su bili opasni u smislu zračenja ili ne znam da li sad se dobro izražavam. Tako da sam razumela da je objekat stavljen u stabilno stanje i da bismo mi dalje mogli o tome da razgovaramo, trebalo bi uraditi i neku studiju opravdanosti i neki dobar projekat sanacije i tako dalje, a paralelno sa tim naravno voditi neku zdravorazumsku raspravu, znači ne raspravu u smislu nego dijaloga, ajde to je sad kako ja kažem preko nam je svima potrebno o tome šta i kako bi taj objekat mogao da se revitalizuje, kako kaže ministar Vesić. Naravno, kolege, arhitekte i stručna lica moraju dati svoje mišljenje o tom. Ali su dali studenti arhitektonskog fakulteta, su dali predlog rekonstrukcije, vi ste upućeni u taj projekat, oni su radili, to je bio jedan konkurs, čak su svoje radove izlagali u Domu vojske svojevremeno, sve je vezano bilo. I ono što je interesantno, generalštab i vojska je bila izuzetno zainteresovana za to. Međutim, oprostite, ali u posljednje vreme vojska se tu uopšte ne pita. Zbog čega i zašto, ja to zaista ne znam. Vi u staroj zgradi imate... Vojska se pita, izvinite, vojska samo ćuti, jer vojska bi trebalo da se ovlasti. Apsolutno, apsolutno. Međutim, imajući u vidu šta su sve propustili u prethodnih deceniju, ne bi me čudilo da apsolutno se ne pitaju i da ne kažem, to ne interesuje. Iz jednostavnog razloga što apsolutno misle o svojim stvarima i o trivialnim za mene u odnosu na ovo što je krucijalno, a to je vi imate VOA, Vojno-obaveštenu agenciju i Vojno-bezbednostnu agenciju i vojnu policiju imate u zgradi starog generalštaba, a da ne govorim celo ministarstvo i tako dalje. Nije sporno da Ministarstvo odbrane bi trebalo po nekoj logici i po nekoj novoj strategiji biti izmešteno iz centra grada.
Što je okej, što je potpuno u redu, imate kompletno Dedinje, imate Banjicu i da ne ređamo sve. Ali namen, ulogu i ono što bi vojska trebala da dobije za to, to je već drugi, to je već drugi par pitanja, imajući u vidu šta su sve poklonili i šta su dali po znacima navoda državi, ovo je samo još jedan u koraku. Da. Kako se utvrđuje tržišna vrednost ovakvog objekta? Dakle, ako odlučimo kao država da ga prodamo, kako se utvrđuje, kako će biti, koliko ćemo za to da dobijemo? Ili će se možda na kraju i ustupiti? Videli smo i da se pominje ustupanje na određeni vremenski period na korišćenje, iako gospodin Vesić to danas demantuje, ali pojavila se i ta informacija. Pa ja sad nisam neki ekspert za tržišnu vrednost. Ja mogu da pretpostavim da je tržišna vrednost najviše vezana za lokaciju i količinu kvadrata koji bi tu mogli da se izgrade. Ono što znam sigurno je da svako ko ulaže u obnovu i sanaciju i konzervaciju kulturnih dobara mora da računa da će prvo i pre svega utrošiti malo više vremena nego što je potrebno za izgradnju nekog novog objekta za koji se koriste savremeni materijali. Druga stvar je što će mnogo duže trajati proces, ali ono što mene strašno, kako kažem, smeta mi taj odnos države koja ne razume da je kulturno nasljeđe, pogotovo graditeljsko nasljeđe, zapravo jedan veliki potencijal i da treba da ga koristi na najbolji mogući način, ali da od njega ne traži da bude jednako ekvivalentno tržištan zajedno sa drugim građevinskim izgradnjom i nekretninama i tako dalje i tako dalje, nego da treba pametno, studiozno, polako, paralelno da ulaže na održavanju i na dobrom korišćenju kulturnih dobara nepokretnih. I to nije samo slučaj generalštaba, zapravo još objekata vojske je pod znakom pitanja. Pa znate šta, evo mi imamo primjera radi, imate Katanićevu broj 15, koja je sad sud. Vojska ništa nije dobila za to, a svojevremeno u vreme ministrovanja gospodina Davinića ona je bila procenjena na 20 miliona evra pre skoro 20 godina. Zamislite da je za tih 20 miliona evra da su izgrađeni stanovi za pripadnike vojske. A onda imate u Balkanskoj ulici takođe, to niko nije ni spomenuo, zgrada koja je takođe data ministru financija, znači u Balkanskoj ulici. Zatim imate, rekao sam već, u Nemanjinoj 9, za koju se trebalo dobiti 800 stanova. Ono što je meni neverovatno, a to je taj odnos da istorija počinje od vas. Pa gospodo, istorija ne počinje od vas, ali istorija će vas zapamtiti ukoliko uradite takve stvari koje ste naumili da uradite. Rekonstruišite, vratite, to je Sutjeska, to je simbol Sutjeske, znači arhitektonsko veledelo, kulturno dobro i urbanističko. Znači, to jedan narod ne radi tako i ne odnosi se tako prema svom kulturnom dobru. Znate, ovaj način ponašanja napravit ćemo, znate, to me podsjeća na ono rušenje Mostarskog mosta. Znate, napravit ćemo stariji i lepši. Nećete napraviti ni stariji, ni lepši, ni značajniji. On ima daleko veću istorijsku i upotrebnu vrednost nego upotrebnu vrednost. Razumete? I vi morate to sačuvati. Beograd jednostavno ne zaslužuje da ga ovako... Pogledajte šta je urađeno sa Slavijom. On ne zaslužuje da ga ovako kasape kako ko stigne. I da naravno pri tome da ne govorim o jednom... Niko neće rušiti Beograd na vodi. Taman posla. Ali je to... Gospodo, oprostite, to će svaki arhitekta da vam kaže da Beograd na vodi koji je zatvorio kompletan Beograd i čuvenu Dobrovićevu terasu, znači je jednostavno arhitektonski promašaj, ne kao ideja, nego kao izgrađeni objekt. Najlepše hvala na razgovoru i na ovom mini času istorije. Hvala vam mnogo. Hvala vam.
Vojni sindikat Srbije saopštio je da je 14. marta održana vanredna skupština na kojoj je izabrano novo rukovodstvo. Saopšteno je da se vojni sindikat ograđuje od ranijih izjava i delovanja pojedinaca prethodnog rukovodstva koje je, kako ističu, radilo van statuta sindikata. Podsećamo, dosadašnji predsednik vojnog sindikata Novica Antić uhapšen je zbog sumnje da je učinio proneveru. On je najpre pušten da se brani sa slobode posle saslušanja, da bi mu potom, nakon žalbe tužilaštvu, bio određen pritvor. Osam osoba je uhapšeno dok se za dve traga zbog sumnje da su opljačkali desno krilo Palate Srbija i odneli vredno državno ordenje. Među osumnjičenima za krađu je bivši državni sekretar Ministarstva pravde Slobodan Homen, za kojim se traga. Kako je saopštilo tužilaštvo, ukradeno je 43.000 državnog ordenja izuzetno velike vrednosti. Pretnje, psovke, vređanja i rasprave gotovo svakodnevno slušamo na ulici. Isto to dočeka nas čim uplovimo na internet. Sledi priča iz Niša. Pozicija ili opozicija, Partizan ili Zvezda, patriote ili izdajnici, Breskvica ili Teodora. Svako društvo ima svoje specifičnosti. Specifičnost našeg društva je u tome što smo imali preveliki broj konflikata i mi zapravo živimo konflikt. Mi danas smo jedno podeljeno društvo, delimo se na ovakve i onakve i to na vrlo radikalan način. Dakle, ako voliš nešto, ne možeš da voliš nešto drugo. To se odražava i upravo i na tu kulturu dijaloga koja je vrlo zanemarena i praktično je istrebljena iz tog našeg javnog diskursa. U takvom javnom diskursu urednik portala Niška inicijativa pokušava da zaboravi stare, a misli o svežim konfliktima. Jedan njegov nedavno zabeleženi snimak postao je viralan, a počelo je ovako. Snimam nešto, nema veze s vama. A imate odobrenje za snimanje? Gde, na javnoj površini? Imamo javna površina. Nego šta je, gospodine? Što? Je ovo javna površina gde stojim? Dobro, nemate odobrenje direktora, možda izađete li da... Neću da izađem, neću. Usledila je salva od nekih 500-600 komentara, od čega polovina su bili ili uvredljivi ili su se bavili time kako bi neko meni nešto pokazao, neko nasilje, polomio ruke, noge ili mi polomio telefon, zube itd. Onaj ko u komentarima na internetu lomi zube, preti i vređa često ima psihopatsku strukturu, tako kaže psihologija. U konflikte ulaze i narcisoidne ličnosti u želji da pokažu svoj značaj, a ideja omnipotencije tera da se sve i svuda komentariše. Ko se svađa na internetu? To su ljudi koji imaju nisku toleranciju na frustraciju, ljudi koji su impulsivni, ljude koje je vrlo lako izbaciti iz takta, ljudi koji su nisko socijalno i emocionalno inteligentni, koji ne umeju da upravljaju svojim emocijama, nemaju dobru emocionalnu samoregulaciju i u principu to su neke labilnije psihološke strukture. Takođe, to su ljudi koji imaju nakupljenu neku agresiju unutar sebe, bes, ozlojeđenost i onda im internet, odnosno komentarisanje, bude zgodan poligon da projektuju, znači, tu frustraciju na druge. U smislu, oni se oslobode tog nakupljenog besa, ali suštinski ništa ne rešavaju. Iako suštinski ništa nije rešila, tribina konflikti u virtualnim zajednicama u organizaciji Niškog kulturnog centra ponudila je naučna objašnjenja i poneki savet. Upozorenje je da ovi konflikti mogu biti vrlo opasni, jer za razliku od jutarnje rasprave u pekari, virtuelne rasprave ostaju trajno zabeležene i mogu izazvati nove konflikte. Savet je sledeći. Da razvijemo svest o tome zapravo šta pišemo, u koje konverzacije ulazimo, da budemo svesni ko je na suprotnoj strani i da budemo svesni zapravo da konverzacija treba da se bazira na razmeni argumenta, a ne na razmeni mišljenja i da ne znači da neko mišljenje koliko god ga neko jako branio, zapravo jeste ispravno. Olivera Sašek Radulović, Televizija Nova, Niš.